Ako ste običan turista, ovaj grad će vas očarati. A ako ste umetnik, onda ćete sigurno poželjeti da svoju sreću okušate na Montmartre. Ovo ti je neka trambulina u životu. Sve zavisi šta tražiš. Ako si ozbiljan i ako tražiš slikarstvo, ovde možeš naći, a ovde ti je najlakše da to istreniraš. Mnogi od njih sanjaju svetsku slavu. Retki se ne zanose, a većina je došla samo po parče hleba. Uspeju gotovo svi, jer od 20.000 turista koji ovuda prođu svakoga dana, neko sigurno poželi portret. Excuse me, what's good for you? How much? Oh, that's 50 euros just for you. Oh, too much. Excuse me, you have some different accent. You must be coming from Slav countries. From Serbia. From Serbia. Ti govori srpski, ti razumete ja sve. A pa drago mi je, ja sam Nataša. Srbo Milošević. Srbo. Koliko košta portret za zemljak? Pa samo onako, 50 evra je normalno, ali za vas ćemo činiti 30. Može. Koliko vam treba vremena? Pa ne znam, 10 minuta, 15. Šanse da na Montmartru pozirate Srbinu veoma su velike, jer su srpski slikari među najbrojnijim. Zašto vi da vidite što ja radim i da li to ima smisla, da li ja mogu da zaradim za čorbu ovdje? Srba je u Pariz došao iz Velike Plane. Pre toga nikada nije bio slikar, a već 2,5 godine živi samo od svojih flomastera. Slikarstvo se u Parizu izgleda baš isplati. Nekad se isplati, nekad ne. Ako znaš, ako ti je Bog dao talenta, onda se isplati. Kod nas je uvijek bio sinonim za slikara da je slepa, znaš, ne mora da skrpi kraj s krajem. Ja nekad kad sam završavao gimnaziju, nije mi palo na pamet da se bavim slikarstvom, jer trebaš da obezbediš na neki način egzistenciju, znaš. Ali ovdje to ima svoju priču. Ako iole znate s olovkom, ovdje za vas nema zime, čak ni kad se temperature spuste ispod podnošljivih. Nije uvijek lako, nema uvijek posla, nekad može da se zaradi, ali kad se sve uzme u obzir, može sasvim solidno se zaradi. Može da se izdržava porodica u Srbiji. Za razliku od slikara koji imaju svoje štandove, njegovo radno mesto su ove dve ulice. Ponekad ni sam ne veruje ko je sve tuda prošao. Jednom prilikom bio je Jean-Claude Van Damme i onda sam crtao njegovu suprugu, a njega sam nacrtao tražeći mu samo autogram, znači tražio sam od njega da mi pozira, ja ću ga nacrtati i samo mi se potpiše, nisam htio da mu prodajem sliku. Pred njim su mirno stajali i bivši predsjednik Srbije, ali i dobar deo estrade. Posle skoro pola sata slika je gotova. Ja sam napravio jedno moje umetničko ime. A to je? D. Moravis, tako se izgovara, inače se piše D. Moravis. Šta to znači? Pa ovako bilo bi artistički od Morave. Srba od Morave. Da. Demo fragil, se te trobo. Evo lako, napravio sam vam jednu finu slikicu. Ja, pa još sam i lepa. Pa sviđam mi se. Sviđate se vama, a sad ćemo još nešto kao malo dodamo tu i tako. Dopadaju mi se boje koje ste koristili. Hvala. Jednoga dana, koliko će da vredi ovaj portret? Pa ne, do 1,5 milion, tako nešto sam. Znači, čuvat ću ga onda da ga ne poklanjam. Ovo vam je kao luz za loto. Znači, čuvajte i kad budem poznat, moćete dobro da prodate koliko budete, kada da zaradite bar. Hvala vam najljepše.
Ali Srba nije jedini Srbin u ovoj bojemskoj četvrti. Ovde već godinama posluje čitav jedan jugoslovenski klan. Sad ću vam pokazati ja još neke naše slikare i jednog od koji je najveći profesionalac ovde na placu, Maksim. On je naš čovjek i evo trenutno crta ovu devojku. Je te jure. Vi samo bacite pogled, to je jedna specijalna tehnika kojom se on bavi. Svaka devojka na njegovom papiru izgleda kao filmska diva. Je li model bira slikara ili slikar bira model u tom slučaju? Uglavnom mi pokušavamo da najlepše devojke nacrtamo i da nam to bude referenca kada radimo, da nas drugi gledaju i da automatski možemo da imamo ovaj red iza sebe, da radimo više portreta. Ranije su slikari ovde dolazili da crtaju razglednice grada. Danas se više isplati slikati ljude. Otićemo sada malo da prošetamo, da vidimo isto, pošto ima naših slikara dosta. Na Montmartru, uglavnom, najveća grupacija slikara na Montmartru je iz Srbije, odnosno iz ex-Jugoslavije, kako bih rekao. Evo to je jedan naš kolega, Nebojša, samo trenutak jedan. Ovo je naš kolega Nebojša koji je iz Milanovca i on radi isto godinama ovde kao slikar. Ajde, možemo da vidimo šta vi radite? Nemam ništa trenutno. Idem što... da kupim. Ima li posla danas? Slavno. Zavisi od vremena, od klijenata koji dolaze, grupacija. Idemo posle, idemo kupim papira. Kad vidimo, na primjer, ovako nešto, je li to više vredi od vaših rada? Pa to su samo printovi, odnosno štampa. Štampa i to se prodaje po 1 euro. Znači ovo su originali što mi radimo, a to su kopije nekih dela ili starih ovih ilustracija. Sve što bi moglo da vam bude suvenir kad se vratite iz Pariza. Među suvenirima su reprodukcije Monea, Picassa, Renoira, Utrila. Mnoge slike štancovane su u Kini, a turisti to najčešće shvate tek kad dođu kući. Ovo je naš prijatelj slikar koji godinama ovde radi, Sandro. Koliko se dugo mučite u Parizu? Ja bih 40 godina. Kad je bilo više posla, pre 40 godina ili danas? Prije 40. Su ljudi tad imali više para? Ili se lakše moglo doći do portreta? Evala. To smo imali dan danas malo teže. Velika je kriza, neko smo bili mi malo mlađi, lepši i šarmantniji, tako da je to ujedno jedan vrlo bitna stvar. U njihovom poslu najvažniji je šarm, jer je konkurencija veoma oštra. Maksim je pronašao drugi model. Njega su pronašli. Znate šta sam primetila, Maksim, samo lepe devojke. Drugi ništa. Očigledno da ima dobar ukus. Guys? Ok, momento, signor. Por qué no? Por qué no? Solo 5 minuti. Trovi un altro. Ima trenutak kada su lepi, kada zaradite dobro, ima trenutak kada nema dovoljno para. Da se radi, to je kao u svakom poslu. Većina su priučeni slikari, poneko tek ovde dođe na zalasku ozbiljne karijere. Vi imate posebnu jednu tehniku. Da. Šta vi to radite? Ja radim siluete, profil. Zrežujem glave. Režač glave. Kako to radite? To se radi s makazama na crnom papiru. I gledamo vaš profil i onda ga izrežujemo makazama. Da se zaradi može lepo. Poznata pevačica Zaz kaže da je njena najveća zarada na Montmartru iznosila 450 evra za samo sat vremena. Baš je počelo na ovo mesto ovdje, kod ovog ružičastog stola. Tu su ovaj njihov bend uvek svirali, možda jednom godinu dana. Ali dobro peva, dobro je pevala, tako da smo i svi je poznavali i kad dobro nam ide posao, onda baciš više, ne? Daš je 10 eura.
Kad je postala uspješna, došla je i svima nama poklonila po jedan disk. Danas je Zaz jedna od najtraženijih pevačica u Evropi. Možda će se sreća osmehnuti i nekom od njenih prijatelja. Moj san da prehranim porodicu. Treba biti skroman. Mada, nikad se ne zna ko može da se pojavi iza sljedećeg ćoška. Jer kogod dođe u Pariz, ovaj deo grada jednostavno ne sme da zaobiđe.